Danas se bavimo junećim repom. Rep se smatra najboljim dijelom mesa od 5/4. To je ono što ostane od goveda kad se prodaju bolji komadi mesa. Prije obrade rep teži oko 2 kg. Obrada je vrlo jednostavna, meso ćemo zarezati do kosti. Satarom ćemo odvojiti na prerezanim dijelovima vidimo srž koja je bogata kolagenom i koja će nam dati jelu jedan specifičan okus. Juneći rep najčešće pripremamo sporim kuhanjem. Danas ćemo taj proces ubrzati pa ćemo koristiti ekspres lonac. Komade repa ćemo povezati tako da nam se meso ne odvaja od kosti. Sitno ćemo nasjeckati mrkvu, celer, luk, češnjak. Meso ćemo zapržiti sa svih strana, dodat ćemo ulje, dodat ćemo meso. Prepržit ćemo povrće. Meso vraćamo u lonac. Dodat ćemo šalšu. Temeljac. Crno vino. Laurov list. Papar. Sol. Ekspres lonac ćemo zatvoriti i kuhati pola sata. Meso ćemo izvaditi, s mesa ćemo ukloniti špagu. Njoke smo prethodno skuhali, dodat ćemo maslac, njoke, dodat ćemo kadulju, rep ćemo servirati uz njoke. Dodat ćemo šalšu. Naribat ćemo parmezan. Jelo nam je spremno.